Mnogi poznati muškarci u Srbiji prolaze kroz pravi pakao zbog seks afere. Kako saznaju novine, hakeri ih ucenjuju da će objaviti njihove porno snimke ukoliko im svaki od njih ne plati po 10.000 eura. Sajber kriminalci su već objavili snimke na kojima onanišu košarkaš Nikola Kalinić i rvač Davor Štefanek, a sada prete da će obrukati poznatog repera. Vuk Mob za novine kaže da su ga već kontaktirali kako bi mu iznudili novac. Pozvao me neki lik sa skrivenog broja i rekao mi je da ima moj eksplicitni snimak. Tražio mi je 10.000 eura da ga ne stavi na društvene mreže. Ne pada mi na pamet ni euro da mu dam, kaže Vuk Mob za novine i potvrđuje da je imao eksplicitne klipove. Snimao sam se telefonom sa bivšom devojkom, ali te klipove sam obrisao. Nikada ih nisam slao nikome, niti sam izgubio telefon, tako da ne znam kojim mi to pornićem ta osoba preti. Prijavit ću sve policiji.